programiranju C Sharpu linijska programska struktura. Zadatak: dati je prirodan broj n, ispisati najbliži broj broju n čiji je kvadratni koren ceo broj. Znači potrebno da unesemo neki broj da ispišemo najbliži broj čiji je kvadratni koren ceo broj. Recimo ako unesemo 30, trebalo bi da ispiše 25, jer je 25 najbliži čiji je kvadratni koren ceo broj, znači 5. Ako unesemo 31, onda bi trebalo da ispiše 36, jer je najbliži, znači kvadratni koren 36 je 6. Ovo ćemo raditi u grafičkom korisničkom okruženju. Idemo na formu i postavit ćemo, znači, jednu labelu. U tekst ćemo staviti unesite prirodan broj. Povećat ćemo font. I još ćemo, znači ovdje imamo, iskopirat ću labelu. I u tekst ćemo staviti najbliži broj. I postavit ćemo text box, znači prvi text box. Dat ćemo ime tht broj neka bude. Promijenit ćemo back color. Font ćemo povećati. I ovo ćemo iskopirati. Znači tu ćemo uneti broj, a ovdje ćemo ispisati neka bude tht najbliži. Njemu ćemo promijeniti back color. Ovako. I postavit ću jedno dugme. Znači button. Stavit ćemo, znači, button računaj. Tekst računaj. I font ćemo isto, znači, promijeniti. Ovo ćemo, znači, smanjiti. I za formu možemo staviti tekst. Najbliži broj, recimo. I znači potrebno je ovdje da unesemo broj i kad kliknemo računaj da nam ispiše najbliži broj čiji je kvadratni koren ceo broj. Ovdje smo još zaboravili, znači enabled na false. Kliknut ćemo dva puta na dugme računaj i prvo ćemo, znači, uneti taj broj. In.parse, znači pretvaramo ga u integer i tht broj.text. I sada imamo broj n. Kako da nađemo najbliži broj čiji je kvadratni koren ceo broj? Prvo ćemo naći kvadratni koren. Znači, pošto radimo koren, pretpostavit ćemo da je tip double. Double koren je, znači, math.sqrt. Ovo je, znači, funkcija za računanje kvadratnog korena iz biblioteke math i računamo iz broja n. Našli smo, znači, koren i šta je sad potrebno da radimo? Potrebno je, znači, ovaj koren je najbolje da zaokružimo pa opet kvadriramo i tako ćemo dobiti, znači, najbliži broj. Znači možemo reći koren je math.round i od ovog korena. Znači zaokružit ćemo ga na najbliži ceo broj i sada je dovoljno samo, znači, da ispišemo opet da ga kvadriramo i dobit ćemo najbliži broj čiji je kvadratni koren ceo broj. Znači možemo staviti koren jednako koren puta koren. Ili možemo ovdje promijeniti jednostavno promjenjivu, recimo rezultat. Jednako koren puta koren. Ovdje, znači, sada imamo jednu grešku. Sad ćemo da pogledamo šta je greška. I kaže, ne mogu implicitno da konvertujem double to int. Znači, mi znamo da će ovo biti ceo broj, zato što smo ovdje koren zaokružili na ceo broj i kada se kvadra mora biti ceo broj.
Međutim, pošto ovo bilo tipa double, koren ostaje tip double. I onda, znači, potrebno je samo da izvršimo kastovanje, ali hajde prvo da ispišemo sa double pa ćemo posle to uraditi. Ajde, ovako ćemo staviti. I onda ćemo ispisati, znači, tht najbliži, .text je rezultat toString. I ovo ćemo pokrenuti. Da vidimo, recimo, šta smo rekli, 30, 25, 31, 36, 36, 36, 49, znači najbliži je 49, znači 49 koren je 7, znači i to je u stvari najbliži 50, znači treba opet da bude 49, da, recimo 60, 64. Znači ovo radi, sada ćemo znači ovdje vratiti se da uradimo ono kao malo pre što smo htjeli, znači da stavimo da ovo int i da objasnimo znači da ovdje potrebno da uradimo ono kastovanje, znači da ovaj double pretvorimo u int. Da bi ovo radilo, znači int od koren puta koren. Znači ovako, znači da sve to posle konvertuje u integer, znači kada izračuna koren puta koren pa da ga konvertuje u integer. Pokrenut ćemo ponovo da vidimo 30, 24, 25, 20, ovo smo naravno mogli uraditi sve u jednom znači, redu, isto kao i malo pre. Znači prvo nađemo koren, pa izvršimo zaokruživanje, pa kvadriramo. Ovo ćemo sada pokazati kako da izračunamo na kvadrat, znači koju funkciju da koristimo iz biblioteke math. Znači ovdje smo množili koren puta koren, ali stavit ćemo ovako math.pow, znači i koji broj i na koji stepen. Znači koren na kvadrat. I ovo ćemo provjeriti. Recimo 90, 81. 91, 100.